Ponekad pomislim da je prokletstvo biti toliko dobar u svom poslu da traješ 20, 30, 40 godina, kao da za tebe više nema tajni, kao da je sve već viđeno. Sve je postalo već rutina. Ali, da li ljudi koji traju mogu uopšte nešto uspešno da rade tek onako rutinski? Da li je svaka nova godina novi izazov i da li nas i dalje uzbuđuje naš posao? Dobrodošli na K1 televiziju. Počinje Goca Show. Pojo, koliko tačno traješ? Pa po julijanskom kalendaru... Aj, Gregorijanski, molim te. Da. Ti imaš recimo 101, ja imam 100 godina, tu smo negde blize. Se ljubite ujutru kada ustanete? Pa, ne ljubimo zato što ona ustaje mnogo pre mene. Pa me možda coki u čelo, da imam pojma. Ili odi, ili onaj... Da te pipne, da li si još uvijek živ? Da sam mladan ili... Treba me podgreje malo. Vidite, šokantno, kako je voditelj gurno prst u nos. A ja i sam... Evo meni gurni prst u nos. Što ovo dobro. Pojo, koliko tačno traješ? Ja sam rekla 23-40 godina i ja trajem 26. Koliko, evo, ove godine tačno, ako znaš da se setiš, traješ? Pa po julijanskom kalendaru... Aj, Gregorijanski, molim te. Da, po Gregorijanskom kalendaru 35 radio, 32 televizija. 85. mi se vodi negde početak radija, a 88. televizija, Klub 10 sa Crnobrnjom. Jao, Bože. Bože. A kaži mi, da li se još uvek, ja ne znam za tebe, ali ja recimo i dalje kada krenem negde na svirku, na koncert, imam taj neki titraj, znaš, i dalje me to nešto radi, me ta ideja da će sad biti neko ludilo, palim se još uvek na svoj posao. Je li imaš još uvek taj žar ili si sad već u fazonu, ok, ovo znam da ovog, daj mi svetlo, daj mi, je li imaš neku vrstu izazova i dalje? Pomešano su ponekad osjećanja. Imam još uvek taj neki žar, ili da ga nemam, davno mi je jedan divan čovek rekao, koji nažalost više nije živ, a radio sam sa njim na Studiju B, kada sam počinjao, rekao mi je ono trenutka kada ti bude bilo sve jedno kako pričaš, šta pričaš, onda idi. Nemoj da se više time baviš. To je u tvom slučaju kako pevaš, kako izgledaš, šta radiš, da li ima 20 ljudi, 2 miliona ljudi i da ti baš briga i da li si, ne daj Bože, u falšu ili bilo čega, onda to znači da to više nije to i da jednostavno ili ne treba ništa raditi ili promeniti, mislim, ne znam, heklati, praviti goblene, nemam pojma, bilo šta drugo. Šta bi radio, je li imaš ideju šta bi radio da nisi, da se ne baviš poslom, ne mogu kažem da si ti voditelj, mnogo si ti više od voditelja, nisi ti ovo sad kao napisali smo, pa sad ima tu nešto drugo, to do toga ćemo doći. Ali šta bi bio da nisi bio to? Da ti to nije bilo profesija? Pa ja sam u nekim, negde sam iskopao kod pokojne majke, u neke sveske sam našao, ona je to onako kao hrčak skupljala, a meni tad bilo smešno, sad mi je mnogo drago i hvala joj na tome što je sačuvala te neke stvari, neke pismeni sastavi iz nekog 6. ili 7. razreda. Bio bi književnik. Bio bi, pisao bi nešto. Lepo si pisao sastave. Jesam. To sam više puta rekao, ponovit ću i kod tebe. Pisao sam Tito u prvom razredu. Znači, po tebi je snimljen film. Nije, više po Vojnovu, više po Dimitriju. Ali, kako se zove, nije. To je bilo vreme kada su svi morali da nešto pišu. Mene je baka naučila da pišem još sa neki 4-5 godina i onda je meni u prvom razredu bilo strašno dosadno. Jer su se svi lomili sa... Znam, ja sam sa 4 znala da pišem. I onda su se svi lomili nešto sa nekim kosnim crtama, tačkama, zavesama i tako dalje. Dobro. A ja sam ono već lepo imao, ili dobar, lep rukopis i imao sam negde glavu i baka mi je pomogla što mi je davala dosta knjiga, to je čitala mi je kao kad sam bio mali, a onda je me naučila i da čitam i mene su negde uvek te knjige i hvala joj na tome isto što me privlačila i volao sam to da radim, da čitam i da širim negde svest i da na neki način formiram i svoje mišljenje i govor i tako dalje. I to mi se kasnije dobro došlo u poslu. Bez obzira na Sprachfeller, ja sam se bavio i radio i televizijom. Koji ti je posao dražio ta dva? Šta ti je bliskije? Mislim, ja mogu da ti kažem recimo da se bavim muzikom zato što volim muziku i najbolji deo muzike mi je studio i scena. Ono, kad izađeš na scenu, to mi je najbolji deo mog posla. Ovo televizija, moram da priznam da najmanje volim. Niti volim svoju sliku na televiziji, niti volim svoju sliku u novinama, niti sam tip koji kupuje novine sa samom sobom. Da. Ali ovo volim. I recimo, vola bih da sam radila na radiju. A evo, došlo je do toga da radim nešto što se zove televizija. I zanimljivo mi je, ovo je vrlo interesantan je posao, potpuno je nov,
potpuno je drugačije, izazov je. Šta je tebi veći izazov od ova dva? Pa znaš šta, meni je ljubav zaista bila radio i ja sam ga besomučno koristio, slušao i onako upijao ga. Ljude koji su u to vreme bili popularni, kad sam ja bio neki dečak mladić, i to su bili zaista kvalitetni ljudi koji su imali šta da kažu i na dobar način su to transponovali, lepo su to pričali, bez obzira šta je bila tema, zabava, šala, top liste, muzika i tako dalje. I onda radio je nešto što je moja zaista intima neka moja i ja ga volim, jer na radio se naučiš da pričaš i da formiraš slike ljudima rečima. I zbog toga mi je negde to onako draže. Televizija je nastala kao neka potreba jer su me cimnuli sa radija, bukvalno zvala me je Maja Vlahović i zvala me je, ja sam radio noćni program na Studiju B i neko me zove i kaže ja sam scenaristkinja, uređujem emisiju Klub 10, koja je bila kultna emisija u to vreme. Sećam se ja, još uvijek se sećam toga. Ipak se sećaš, ovi neki mlađi koji sad gledaju to, ne znaju. Sećam se kako se ne sećam. E, mogu da nađu šta je to bilo i kao da bi ti vodio. I ja kažem, dobro, dobra fora, važi, ćao, ispusti slušalicu. Zato što mislim da me neko zeza ko me zove u dva noću ili jedan noću, pitao me, na meni rekla, sviđa mi se kako ti to radiš, vodiš, ali nemam pojma kako izgledaš, pa sam htjela da se dogovorimo. Možem na probno snimljenje. I ona zove sljedeće nedelje opet i kaže mi, ej, zdravo, ja sam ta i ta. A ja mislim, neki ortaci mi nameštaju neku ribu i prave me na budalu, znaš, ono kao da ja zagrizem durdubak ono i da će kao tako biti. Međutim, ne, ja onda kao da bi našao neko slomosko rešenje da ne bi ispod budala u društvu, ja kažem, pa dođi ti do Beograđanke, ja sam na 23. spratu, javi se dole na prijavnicu, pa kao onda. I stvarno se pojavlja žena koju znam iz festa i premijera koja je radila sa Nebojšom Đukelićem, znam ženu kako izgleda, devojku, i ona meni kaže, ja sam scenarista, ćeš ti da radiš to, dobro, nisi nešto baš lep, ali ok si, korektan si, možeš, ajde ideš tamo u studiju, ja odem gore u Košutnjak, studio 8, ja u šoku, ono kao vidim šta je ovo, ljudi, kao veliko. Ušao sam u kutiju. Kao ušao sam u kutiju i kao Stanko Crnobrnje, za koga sam apsolutno znao u tom trenutku, već uveliko i koje i kako je ime, i on mi priđe na lep način i kaže, ajde, jedno smo bili tu koleginica, tada je bila Boj, Care Zarić, Ivana, bila je Srna Lango, bila je Teuta Oruči, devojka, sad žena sa Kosova, i mi smo to vodili i to mi je bilo prvo pojavljivanje. Tako je to bila emisija. Da, i to je bila emisija, ali nešto neći što sam ja bio u prvoj emisiji i svima javio. Čak sam kupio video rekorder da snimim. Da bi snimio to. Da, i mene u prvoj emisiji nema. Nemoj da me zezaš. Pa kako su ti izbacili? Pa sve moje najave su izbacili i potpisali samo pesme grupe Bomba i Štampa, Azra, Bijelo dugme, Crvena jabuka, jer se nisam dopao uredniku. Vojkan Milenković. Ja, Vojkan. A dobro, Vojkan je onako po PS-u, ti iskačeš iz tih nekih okvira. Pa ja sam nešto mu nešto, ili ispadam iz PS-a, ili mu se moja njuška nije dopala, ne znam šta je. I onda me je zvao producent Feti Dautović, koga je ovog puta pozdravljam. Svećam se Feti, ja da. Ćao, Feti. I Feti kaže, ma ne brini, duže, bit će se to u redu. On je malo na tri ćoška, ali ja kažem, pa znam bez veze. Srećam što u odjevnom rolu koji je snimljen, napravljen mnogo ranije preko onog Abeka, stoji ime voditelja, tako da nisam ispolažao u društvu. Ali onda kao, ajde, ispravit ćemo to, ispeglat ćemo, i onda sam ja ipak to nastavio da radim. Ali se sećaš svog prvog posla u životu? Koji ti je bio prvi posao koji si stvarno radio? Prvi posao u životu, Nenad Nešić me zvao, Nova godina 1980-a, pre 41. godine. Bravo, car. Zove mi i kaže mi, slušaj, ja sam u panici, treba mi čovek da radi garderobu u Pinkiju doček Nove godine. Da, skuplja si garderobu, da je delio broje. I ja zapalim iz kuće i dođem u Pinki, ne znam koji je band svirao, ne sjećam se, pazi, ja sam, to je znači doček nove 80. Ja sam tada imao, znači 79. sam u novembru napunio 16 godina, znači imao sam 16 godina bukvalno, i bio sam drugi srednji sam bio, i ja odim da radim na garderobu. Si zaradi neku dobru lov. Pa, na što je će bio problem? Što je sve bilo u redu, da se dobio se neke papiriće sa brojevima, to nije bilo ono zvanično, su ono lepo brojevi. Ne, i onda sve je bilo u redu da negde pola 11-11 kad su svi grunuli, i ja nisam znao više koji kaput kačim, gde, i sad pazi foru. Negde oko pola dva, sad ja kome sam dao, ali nekima sam dao samo broj, ali nisam zabeležio gde je kaput stavljen. I onda je bilo, uzimajte šta je vaše poslanje. I onda ono i tako dalje. I u neku zlo doba pojavi se moja majka u Pinkiju. Da vidi da si stvarno došao da radiš. I kaže, budalo, šta radiš ti ovde? Jesi ti normalan? Treba nešto da zezneš? I ovi su tu ljudi pored mene. Ajde, kaže, odlazi kući. I ja, pošto ja živim relativno, živio sam relativno blizu Pinkije u Zemunu. I ja odem kući. Da, inače, Zemunac. Treća generacija, što se kaže već.
I ovaj, i to mi je, eto, to mi je bio prvi posao. Radio sam na garderobi. Ja sam prodavala sladoled na bulevaru. Na bulevaru? Na bulevaru sam prodavala sladoled 90 i, sad ću ti reći, recimo, 92. ili 3. godine. Bila si punoletna otprilike na granici? Nisam bila punoletna, još sam bila u srednjoj školi. Onda nije 93. sigurno nije. Izvinjavam se, čekaj, 74. znači 90. 91. otprilike. E, tako da. Tako da. Da, ja sam već... I radila sam na bulevaru, prodavala sam preko omladinske zajednice onaj pravljeni, onaj, znaš, onaj sladoled sa raznim nekim ukusima, ovo ono. I sećam se, bila sam blizu Đuletove fotografske radnje. Znaš da on, njegov tata je držao tu dole, ovaj fotografsku radnju Đukić. I onda kada on prođe, ja sam bila pozvana, ja, znaš, Đule bio frajer i tada opasan. Neko te voli. Tako da, volela sam taj period. Je li imaš utisak da, pošto ti imaš recimo 101, ja imam 100 godina, tu smo negde blize. Je li imaš utisak da kada se sećaš tih vremena, da si u fazonu kako je to bilo dobro vreme, a da u stvari, kako bi ti rekla, u to vreme, recimo, mnogi ljudi imaju trip kao jao, kako su 90. vrhunsko vreme bilo, bila muzika vrhunska, a vrate, gorela stara Jugoslavija. Znači, nekako selektivno se sećamo. Selektivno, zato što kažu ljudi od nauke, kažu da zdrav mozak briše ružne stvari. Kažu zdrav mozak briše ružne stvari. Ja se bombardovanje, recimo, ne sećam uopšte. I sad hoću ti kažem, mi smo skloni svi malo tom idealizovanju, što je normalno, kad vratiš neke slike, kada bi ušla onako duboko u sebe i setiš se svoje, da kažemo, ne mladosti, nego detinjstva svog, roditelja, familije, prijatelja, nije tu bilo baš tako lepih stvari životnih i neke oskudice i potreba i tako dalje, ali si ti u nekim svojim igrama, u nekim svojim, ne znam, davanju sebe nekim prijateljima u smislu drugarstva, druženja, emocija, pevanja. Bilo si zadovoljno sa tim sladoledom na bulevaru koji si prodavala. Pomeraju se neka očekivanja, neki stavovi. Znaš, sigurno nisi razmišljala kad ste prodali 250.000 kaseta TAP 011 isto na isti način, 5-6 godina kasnije. Kao kad si prodavala sladoled. Naravno, to je normalno. Ne može, mislim, jednostavno ne ide. Ali kažem ti, svi smo negde skloni, zato što si tada mnogo bezbrižniji. Sva očekivanja su tebe da budeš negde srećen, zdrav i živ, da imaš neko gradivo, da učiš nešto. Drugi su tu oko tebe zaduženi da ti nešto spreme, kuvaju, kupe, naprave, ne znam i tako dalje, a ti stvaraš svoj neki mali svet u kome se raduješ, deliš neke emocije, pišeš neka pisamca, spomenare, slušaš neke pesme, vrtiš gramofone, kasete, govorimo iz tog perioda, nije bilo USB stikova. Ne, CD kad se pojavio, to je bilo čudo Božje. Mi smo inače kao TAP 011 izdali ploču. Da, vi ste ploč imali. Novi set, mi smo imali još uvek ploč. Vinil. Da, vi ste imali vinil i kasetu. 94. Tako je. I kaseta. Tako je. Onda ste kasnije već... Onda je posle sledeće već, može ti se vrati kao Lesi Maxi single, izašao na CD-u. Na CD-u, da. Na PGP RTS, Ludilo mozga. Da li onda, da li ima neki tako trenutak iz tvoje mladosti, nekog bivšeg života, koji sada kad posmatraš, shvataš koliko si ga tada potcenio? Nisi ga... kako bi ti rekla, nisi ga previše primetio jer je to kao podrazumevalo se. A danas si u fazonu, brate, to je prošlo pored mene i da li se sećaš takvog nekog trenutka konkretno? Pa ima, bojim se da tih sati, dana i godina ima mnogo. Jer smo, kada si mali, tebi se čini da je taj put ispred tebe beskrajan. I da ne postoji kraj, jednostavno. I da svako ko ima... Mislim i ti kao ja da ljudi sa 45 godina treba da nose štap. Uzela si mi tekst. Uzela si mi tekst. Da. Znači, kad čujem od roditelja mojih, jao, kaže, umro mlad čovek, 50 godina, ja ovako sa strane slušam, gde mlad, kako mlad, gde mlad i tako dalje. I onda se ti kriterijumi normalno kasnije pomere, promene i tako dalje. Jer ima jedna divna sentenca, ja sam je zapamtio iz filma, šta sve možeš u Denveru kad si mrtv? Kad si mrtv. Divan film. Treat Williams, bravo, drago mi je da ti se dopada. Ja, inače, meni je Andy Garcia najbolji frajer na svetu. Voliš ga. I dan danas. I dan danas, bez obzira što je malo... Ništa mi ne fali, to što ima podvoljak i to, brutalno. Super. E, ima to jedna divna scena u filmu kada Christopher Lloyd, koji radi kao kinooperator, pušta filmove, otprilike parafrazirat ću sentencu, neću tačno da izgovorim, a ona glasi, kada sam bio mali, mislio sam da nešto što najbrže prolazi u životu je školski raspust. Sada kada sam evo u ovoj situaciji, a zna da je moj život pri kraju ili ga ona juri da ga smakne i tako dalje, kaže, sada sam siguran i znam da ceo život prođe brže bilo kog školskog raspusta. Jeste.
I to je negde... Jel se osjećaš kao da imaš stvarno 300 godina? Ne, određe... Znaš što se ja osjećam? Ne u smislu fizičkom. Ja vidim da si ti... Jel ti ne smeta kafu malo? Ne, apsolutno, samo ti ovaj... Vodim večenju kafu. Imam utisak da se toliko toga promenilo od dana kada sam ja postala sebe svesna, znači kad sam imala 3-4 godine, ako i to pamtim, do danas. Čovječe, mi smo, mislim, ti si malo stariji od mene, ali, znaš, imali smo telefone, tak, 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 i to kad nisi imao dvojnika. Kad nisi imao dvojnika. Imali smo neki potpuno drugi, da bi došla danas do toga da imaš video kolove, maltene, samo što teleport ne postoji. A bit će i to, verovatno. Verovatno će biti i to. Zato se osjećam kao da su se neke stvari toliko drastično promenile. Ja mogu da zamislim samo kako je ljudima koji imaju 70-80 godina, koji vide decu koje drže, gledaju na telefonu, znaš? Pa, to je ta tehnološka revolucija kao što je... Misliš da nam je više donela ili odnela? Donela nam je sigurno mnogo toga. Olakšala nam je život u gomili neke stvari u brzini operativnosti. Evo, daću prost primjer. Ti i ja smo morali da idemo do neke lokalne ili školske biblioteke ili do gradske biblioteke lokalne za opštinu kojoj pripadaš, je li tako? I da juriš te neke knjigice, da nabavljaš, pa sad neka knjiga iscepana, pa fale dve strane, pa neko je ispisao, ne znam, recept za nešto preko nečega i tako dalje, pa malo uprljeno, pa malo vidiš šta je neko jeo pre tebe koji je čitao tu knjigu i dobiješ cijel jedan zapis. Ti sada u roku od nekih 10, 15, 20 sekundi, bez neke velike, sofisticirane, ne znam, poznavanja tehnologije i digitalije, ti sad dođeš do recepta, do romana, do knjige, do slike, do autora. I tebi je to sve... Interpretaciju knjige, znači ne moraš da čitaš više. Ne moraš da čitaš, dobijaš i siže, i dobijaš i ocenu dela, ako te zanima. Ali je to dovelo do toga da ideš linije manjeg otpora, znaš, nema više sizisavskog posla da kopaš, nego ti sad, sve ti je tu na tacni, eto, uzmeš neku spravu, telefon, tablet, šta već imaš, kompjuter, sve ti je servirano, ali je to dovelo do toga da se to doživljava kao, pa dobro, to mi je tu, ne treba mi da imam u glavi. Ne treba mi znanje. Upravo to, čini mi se da, to sam skoro gledala i ja neku film ili kaže imate izvor svih znanja u ruci, koristite ga da slikate selfie samo. Recimo. Znaš, malo smo banalizovali sebe. Ja ne znam koliko si knjiga pročito. Pa par. I da li možeš da... Ja sam bila 89. godine proglašena za najboljeg čitaoca grada Beograda, biblioteke Vuk Karadžić. Sa 15 godina? Da. Znači, ja sam za 15 godina čitala, ono, znaš, meni moja majka kaže da me zaticala, ja sad to već sećam se, ali ne toliko jasno, da me zaticala da celu noć ne spavam, da ujutru ostavim knjigu i idem u školu. Znači, bila sam pasionirani čitalac. Baš malo onako fanatično. Ekstremno sam voljela da čitam, zato što je to nešto... I koliko ti to pomoglo u životu kasnije? Mnogo mi je pomoglo. Pa evo, razmisli sama. U smislu komunikacije... Komunikacije, širine razmišljanja, mašte. I ja i dalje maštam. Bravo. Naša deca ne maštaju. E, to je, nažalost, tako je. Mislim, kako ti kažem, kada ti je sve dato na dlan i kad ti ne osjećaš nikakvu težinu života, ono što imaš kod kundere, neponošljivu lakoću postojenja, tako da ti kad dobiješ sve na dlan, ti zaista nemaš osjećaj šta je to sve. Nemaju nikakvu želju, ništa da vide. Pa imaju da, ili su to vrlo onako segmenti života, šta ih negde zanima, usko, samo to njihovo, jer među njima ja kao drugarima mog sina prepoznajem jednu zaista onako široku raznolikost pojedinačnih interesovanja, ali ne kao grupnih i tako dalje. Šta može da ih veže? Sport, klub, navijenje ili određeni pravac muzike. Eto, to su neki segmenti gde se oni nalaze. A sve ostalo je to tako nekako, kako ti kažem, sve je plastično, sve je to tu i sad sedmo ja kao ovaj studio ovde uzimam kao aplikacije, ovaj natpis Goca, sto, razumeš, i sve to negde gubi malo na tom nekom šmeku, ali znaš kako, istorija stalno menja svoje neka delovanja, stalno nas nečim vraća u neke... To se ja nadam da će, ne znam, možda 5, 10, 15 godina opet doći ta neka renesansa nekog znanja, ne selfiranja. Jer što vi kaže, sa koliko selfija se postavlja, je prelepota, mislim, je treba 275 selfija dvorodin da bi bila... Ja sam shvatila da u posljednje vreme ne objavljam ništa na Instagramu i muži, pošto je Instagram između ostalog i moj posao. Mislim, bez obzira na sve, ali ovaj... On postaje danas kao deo pismenosti za široke javne. Da, da, ali sam postala ne lenja, nego sam u fazonu,
mislim, postalo je besmisleno. Šta sve da stavljaš? Da, ne mogu samo da slikam sebe, a da bi dobra fotografija prošla i da bi ti imao od toga bilo kakvog benefita, ti moraš da imaš neki sadržaj u toj fotografiji. Nešto se dešava. Da, šta ja da... Mislim, ja želim da mi se ovde dešava, da mi se tu dešava. Ne želim da mi se dešava to samo na društvenim mrežama. Pa znaš šta, površnost je ta neka kategorija koja definitivno u 21. veku i u 20. godinama 21. veka dobija svoj neki, da kažemo, špic i tako dalje. Zašto? Zato što su na masovni mediji to plasirali i to, oni strateški veliki. Ne govorimo o našim medijima, ipak smo mi jedna mala kap u moru, odnosno na svet, koji su nam plasirali, nemam ništa protiv žena, ni sam je vidio, će vidjeti Kim Kardashian, ali kad ti od ničega, od zadnjice i grudi napraviš svetski brend. Pri tom su i jedno i drugo veštački. Nisam pipao, ne znam. Da, tako mislim... da, pretpostavljam. I kada ti napraviš to da te žene zarade basnoslovne pare, ali zaista basnoslovne. To su basnoslovne pare. To su ljudi neki koji u godinama, tradicijama, četiri generacije bogataša tako na zapadu je. Ne dođu do tih para. Grofovi ako... nemaju tu lovu. Pa ne, grofovi čak sa imaju samo titule, čak nemaju više ni kintu neku i tako dalje. I sad ti dođeš do toga, ako ti to pasiraš da je to kao modalitet, što dete, devojčica od 12-13 godina, što sad kao ja učim neku fizičku hemiju, učim neke molekule, učim sada stilske figure, hiperbola, metafora, parabola. Kako je rekla, jonske veze iz hemije. Danas mi je ćerka rekla upravo ovaj, mislim, šta će meni to? Šta će ti? Sunce li ti? Šta će ti? Znači, hoćeš da budeš tukava celog života. Mislim, kapiram. Ali kako ti sad, ja ne znam kako si ti Stibor, kako ti objašnjaš svom detetu? Znaš kako, on je sad u tom jednom periodu, on je sad tu na granici kraja tinejdžerstva. Nije 13 godina, tek smo ušli. Ne, govorim tvoja ćerka, govorim mom sinu koji je na granici, sada još ima još godinu, dve da je u tinejdžerskim godinama. I sad je teko negde shvata i kapira da to nešto što se on ima te zoomove, aplikacije, čuda, on u krajnjem slučaju ide u IT školu, mislim, koja se bavi tehnologijom i tom i u krajnjem slučaju imat će, što se kaže, dobar zanat za budućnost, jer to je danas zanat, definitivno. Da, budućnost je to, okej. To je sad, da, koliko godina se ne znam, ali hoću da kažem da tek sada on malo shvata nešto, kad sam mu ja govorio to čitanje govori, i onda smo pričali, znaš, pre par godina, kad je bio kao tvoja ćerka, da još množi, to je bilo totalno bespredmetno, da mu ja nešto pokušam da mu objasnim šta znači čitati knjige, da pročita. I mi on gleda nešto, što ti kažeš malo pre nego smo počeli da pričamo javno pred kamerama, ono najgore, kad te on gleda koji su tuđe glave, onako gleda kroz tebe, onako gleda i ti kao, šta sad, kako da mu ti priđeš, da mu objasniš da mu to nešto treba, njemu je lepo i ovako, jer kao normalno živi, pristeno. Da li ti je ikada falilo reči? Ti si čovek, ja sam žena koji smo čitali, imali smo, ja sam isto pisala sastave i svoje najave najčešće i odjave pišem. Da, sročim, zato što volim, to mi je nešto. Čak i moje fotografije na Instagramu uvek bolje prođu kada je dobar copyright, kada imam dobro neku priču iza. Nešto iza, da. Tako je, zato što je to za mene, jel, nešto bitno. I volim reč. Oni danas nemaju dovoljno reči da izlaze izraze svoje emocije. I ono što sam ja primetio, opet govorim. Jer imaju emođije. E, bravo, imaju emođije, bravo, emotikone kojima se oni izražavaju. I druga stvar je, mi smo skloni tuđicama, govorimo o Srbiji, a oni su sad već, ne skloni tuđicama, oni sad već bolje komuniciraju stranim jezicima, pre svega 99% mislim na engleski, pa onda tu malo nešto i neki drugi Španci, neki Nemci ili tako nešto. I oni, jednostavno, znaš, jer s jedne strane ti bude ti drago da tvoje dete, osim kao maternjeg jezika, zna od malih nogu i drugi neki strani jezik. Da, ali zna da se sporazumove i razume ga, a konverzacija i gramatika, sintaksa, nula bodova. E, tu nastaje taj problem. I sad kako mi da njima svima tome pomognemo u tome, a da im ne oduzmemo pravo na sopstveno lice, na svoj identitet, to je sad već malo kompleksno pitanje, bojim se da za ovo vreme... Bojim se da, a i nećemo da. E, vidi, zahvaljujući ovoj televiziji i ovome što ja radim u ovoj emisiji, naš mene su u stvari Jovana i Željko uhvatili u mašinu i rekli, e, bilo bi super da bi se tvoji gosti tebi otvorili i rekli nešto u svom životu što možda nemaju hrabrosti da kažu, da otvoriš ti svoj život. I onda smo Radomir i ja počeli zajedno sa ćerkom i sa prijateljima da snimamo svoj život. Jasno.
da nas prosto reditelj stavlja u situaciji i kako bismo mi reagovali. Neke situacije su potpuno deo našeg života, a neke su dokumentaristika. I dolazimo do toga da ti i ja imamo mnogo sličnosti, osim toga što ti imaš 101, a ja 100 godina. Dolazimo do toga da i ti i ja imamo mnogo mlađe supružnike. Moj muž je 14 godina mlađi od mene, tvoja žena, koliko se sećam, 17 godina mlađa od tebe. Ali sam negde pročitala, odnosno moja desna ruka Milijana mi je negde pronašla podatak da si dao intervju da bi se oženio njom i da je bila 17 godina starija od tebe, jer ti je ona pružila nešto što ti od žene očekuješ. Ti si dugo bio neženja, koliko se ja sećam. Pa da, ja sam to uradio onako da kažem u relativno, mislim sad, kako ko doživljava. Za nekog nije kasno, nije rano 20 godina, za nekog nije kasno ni 50 godina. Tako je, slažem. Ja sam u kasnim 30. godinama sebe tu ostvario u tome, jer to je stvar prepoznavanja, što kaže. Mi smo se upoznali, dobili dete i onda smo počeli da se upoznajemo. Stvarno? Pa tako je neka priča. Gde ste se upoznali? Pa na Tezgi. Stvarno? Da. Ja sam vodio program, ona je bila tu jedna od devojaka koja je radila. Upoznali smo se, ja sam bio James Bond. I bila je prezentacija za jednu firmu. Dobro, nije bitno. Nije bitno. I bila je moja uloga voditelja da izgledam kao nešto James Bond. Tako su me negde i definisali stilistički. Voja Nedeljković. Da, Voja Nedeljković, Voja Nedeljković. Po dva puta sve. I onda smo se tu negde upoznali onako nešto. Koliko ona imala godina u tom trenutku? Pa ona imala 22. Moj muž ima 23 kad smo se mi upoznali. Eto, 22. I onda se tako sve to nešto ispodešavalo da smo već u narednih godinu dana dobili dete. Šta je to što je... To sam pitala se sve muški sagovornik, jer želim u ovoj emisiji da pričamo pre svega kao, po znacima navoda, dva sveta. Znaš kad te priče, kao mi smo sa jedne planete, vi ste sa druge, mi smo bazično sa Zemlje, samo je problem u našoj biohemiji i našoj fiziologiji. Feromoni i testosteroni. Tako je, da. Suština je da želim da pričam sa tobom kao sa muškarcem koji je oženjen. Želim da mi kažeš, to sam pitala recimo i Željka Šašića, to sam pitala i Sergeja. Šta je to što misliš da je žena u tvom iskustvu ili iskustvu tvojih prijatelja, ako uopšte pričate vi muškarci o tome, mislim da vi mnogo manje pričate muškarci o ženama nego što žene pričaju o muškarcima, o tim životnim situacijama. Šta je to što je za tvoju ženu potrebno da ima, da bi te zadržala i da bi bio srećen pored nje? Pa to su te neke, kako ti kažem, to su neke obrasce ili te neke fioke koje svi imamo u sebi. E sad, da li je to 3 fioke, 5 fioka? Sigurno da nije 200 fioka, jer teško će neko popuniti... Kod muškarca nije, kod žene jedno 3000. Pa recimo... I pod fiokica i tako dalje. Ali, kažem, generalno muškarci su tu negde simplifikovanija, ili da kažem, pojednostavljenija bića. Jer smo gluplji, brate, od vas žena i tu nema da možemo se ljutimo, ne ljutimo. Niste glupi, drugačiji ste samo. Ba, drugačiji, ali ne, gledamo vi. Prosti ste. Da, da, ali vi to gledate disperzivnije, vi to gledate mnogo šire. Bez obzira da li si završila 16 fakulteta ili čuvaš ovce negde na planine gore, to je vama, što se kaže, dato i tu, mislim, možemo mi da se ljutimo, ne ljutimo, da priznamo ili ne priznamo, ali to je tako. Sad sa 57 punih godina života mogu da kažem da je to tako i to nema šta. I sad mi imamo te neki, ajde kažem, nisam merio, ali recimo imamo svako od nas nekih 3, 4 do 5 stavki koje su nam bitne kod žene. Dobro, šta je kod tebe recimo misliš da je najbitnija stavka koju tvoja žena posjedovala da bi se ti oženio posle godinu dana, odnosno da bi posle godinu dana dobili sin? Pa znaš šta, ja sam negde, prvo negde shvatio... Šta je to što si prepoznao? Pa prepoznao sam u nju da će ona biti osoba koja će biti dobra majka, koja će biti požrtvovana i koja će umeti da voli mene i to dete. Aha, to ti je bitna stavka. Znači, bitno ti je da kao roditelj imaš stabilnu... Stabilnu u tom smislu, sa kakvim bespogovornim kreditom za večnost. A to ne postoji. Ne postoji. Nikad televizor ne kupiš, nemaš do kraja života garanciju. Mislim, i nakovanj pa može se pokvari. Tako je. Tako da, daleko bilo. Ali hoću da kažem da ta neka bazična stvar mene negde je ispunila u tom smislu, daleko toga, kao mlađi, imao sam bar još jednu devojku ili dve pre nje. S kojoj si hteo da se ženiš?
Ili uopšte. Ne, imao si mnogo više džukela. Sram te bilo. Lažiš ovde ljude. Čekaj. Znači, negde sam ja u nekim u startu vidio da tu nema ništa, ali eto kao ide. To je, apropo, ono, vraćam se, sad pravim loop kao Tarantino u Pulp Fiction na početak, ono kad si rekao ti žao nekih stvari iz mladosti koje si imao, a nisi onako. Prešao si preko njih. Pa prešao sam preko njih u smislu, trošio sam neko vreme i moje i tuđe, a nije bilo svrsishodnosti. Jednostavno se videlo da to ne vodi ničemu. Mislim, kako da ti kažem, da i tako dalje. E, ovde mi se to nije... I evo sad, posle, evo, mi smo sada... Arhetipska žena. Pa, arhetipska neka žena koja je posvećena i koja... Znaš, ja sam u njoj vidio ženu koja mi neće smetiti da se budim ujutru sa njom. Da mi neće biti, znaš, bilo koji da je u raspoloženju ili stanju. Jel se ljubite ujutru kada ustanete? Pa ne ljubimo, zato što ona ustaje mnogo pre mene. Pa me možda coki u čelo, da imam pojma. Da te pipne, da li si još uvijek živ? Da sam mladan ili treba da me podgreje malo. Jer ona žena ima sasvim drugačiji ritem od mog. Ja sam neki popodnevno, večernji, noćni tip i zbog posla i zbog života. Ona je žena, medicinski radnik, lekar i njoj je sasvim drugačiji bio ritem i život i tako dalje. Tako da ponekada se desi da živimo zajedno, da se ne vidimo po dva dana u istu smo kući. Jer ona jedno vreme leže, ustaje, radi i ja drugo vreme ležem, ustajem, radim i tu smo i samo nam je ono što se kaže zajednička postelja, odrednica života. Ali kažem, to su neke stvari koje ja prepoznaš. Znaš što me zanima, muškaraci i nisi ženomrzac. Ja ne prezirem ženomrzce. Ne, to ne. Ima ih mnogo, znaš. Naročito onih koji tako se predstavljaju kao da vole žene, ali ih ima mnogo koji baš ne vole žene. I zanima me samo kako to... Jer recimo žene imaju intuiciju. Jeste. Žene imaju taj neki čudan, ne znam to da objasnim, jel si ti imao intuitivan osjećaj ili si konkretno nešto video, rekao da ova žena... Više intuitivno. Znači, intuicija je kod tebe radila. Pa imam ja malo žensko značaj u sebi, očigledno. Pa svaki muškarac ima samo pitanje da li hoće da osvesti, da prihvati ili neće. Jeste, to je neka intuicija i evo, za sad me nije prevarila. Mi smo već, evo, 18 godina se poznajemo, 17 godina smo u braku, imamo dete i evo, znači, 18 godina mi egzistiramo, šta god da se desi i za godinu, dve i pet i deset, daj Bože. Jesi još uvijek zaljubljen? Jesam. A vidiš, bila sam u nekoj emisiji gde je psihoterapeut rekla da je nemoguće da čovjek zaljubljen posle... Ja sam isto zaljubljen posle 10. Ja jesam, zato što ako voliš nekoga ko je takav kakav jeste običan, normalan, prirodan, nenašminkan, u kućnoj haljini, sa gimnom problema i kad se raspravljamo i kad nešto kao tipa što nisi ovo ili ono i ti dalje voliš tu osobu, a ne doživljavaš je kao tipa daj bre, mani me više, skloni mi se ili ja tebi ili ti meni, onda je po meni to, kako da ti kažem, sa svim problemima koje idu i životni i zdravstveni i tako dalje i tako dalje i da ti je tu neko kao na ovo, kako ti kažem, to je nešto što onda to traje. Jel ti to žena najbolji prijatelj? Pa između ostalog jeste. Između ostalog jeste. Mislim, ja imam moje divne prijatelje koje ne bi menio ni za šta na svetu. Njih dvojicu, 50 godina smo zajedno. Jasno mi, ja imam drugaricu najbolji iz prvog razreda osnovne škole, iz klupe. To je to. To je to. Ja njih ne bi menio, ono, ne da ni za šta na svetu, kakvi god da su, oni su moji. E tako i moja supruga meni, znaš, kada vidim, znaš, kad ti neko, tipa, ne određuje ti život, ali ti iz neke svoje vizure kaže, ako joj se poveriš, a treba se poveravati, pričati o problemima, mislim, ne možeš da živiš kao dva podstanara, pa kao, znamo se iz viđenja, dobar dan i doviđenja, delimo samo isti problem, kažeš neki problem i ideju koju ima, i onda te neko vidi da te neko sasluša i kaže ti ne kao nametanje rešenja, nego kao svoje, ali prihvata i tvoja najveća, da sad ne lajem, ipak sam malo stara škola, da ne kažem neke ružne reči, i svoje najveće gluposti, koje izgovoriš, a ona ti kaže, pa dobro, ajde, znači, probaj da vidimo ili tako dalje, u smislu, znaš, čak i da uradiš, ne znam, nešto mnogo strašno, ti znaš da ta osoba je uz tebe. Jedan veliki broj muškaraca, pošto znaš da je moj posao vezan uglavnom za muškarce, u smislu muzičara, menadžeri, radnici. Producenti, aranžeri. Tako je, sve su uglavnom muškarci. I često oni prema meni imaju stav kao prema drugaru. I onda se često otvaraju... I recimo da jedna od stavki, kad sam te pitala šta je to što je bitno da zadrži ženu, jedna od stavki mi je bila da im da slobodu. Je li to taj neki, je li ti imaš taj osjećaj da žena mora ti da ti da slobodu? Šta god to znači? Jeste. I ja nju i ona meni.
Apsolutno. Pa vidi, za dvoje normalnih ljudi, svesni pa bi nije, trebalo ima, da... imaš ono ja hoću, ali ti ne možeš. Da, da, to znam. A to važi i za žene i za muškarce. Ja, ona kaže ja mogu, ali ti ne možeš, ili on kaže ja mogu, a ti ne možeš. Dobro, ali ti vidi se da nisi, to nije, je, mislim, nisi ti taj tip. Nije to nisi moja nesiguran šolja. Čovjek. Ne, nije to moja šolja čaja. I kad sam imao, to su bile neke dečije nesigurnosti do nekih 20 godina kad sam ono... Svi to prođe. Pa da. Ali sloboda, da, u smislu sloboda života, u smislu mog života koji je neki ili poslovni, privatni, druženje, viđenje, pričanje i tako dalje, gde jednostavno nema potrebe da ja moram da objašnjavam. Čim ja nešto moram da objašnjavam, gotovo. To ne pije vodu, tako znaš je. I sama. Tako je. Normalno treba da objasniš ti, pa sad ako te nešto negde nema, pa si spojio, pa si otišao negde, pa radiš, pa putuješ, pa normalno da ne moraš da deklamuješ svaki 5 minuta i ja radim ovo i tako da. Evo da ti se javim, od ovde smo stigli. Stigli, da, evo baš sam sad na granici ovde i tako dalje. Tako je. Ali, s druge strane, opet ne može da budemo, opet kažem, moj, nemam ništa protiv podstanara, ali zaista ne možemo budemo kao 2 podstanara, pa sad imaš ti svoj život, ja moj, ponekad delimo zajedničko kuhinju i kupatilo, pa sad ja nemam pojma. U hotelu, dolazi ko kad hoće. Ne može, ne može, ne može, ne može, ne može ni tako. Ali ta sloboda koju si ti mene pitala, jeste, mora negde da postoji, jer sloboda negde se u zagradi negde čita kao jednako kao i poverenje. Tako je. Ja je bar ne, tako meni čitam. Meni je ljubav jednako sloboda. Okej, okay, ljubav može. Znači, kad kažeš sloboda, mislim na to da ti pred svojom ženom možeš da budeš ono što stvarno jesi. Da ne ulepšavaš sebe. Ne, nikako. E, tu nastaje problem kod mnogo ljudi. I znam mnogo prijatelja, nažalost, ili prijateljica koji su svoje brakovi to ne kratkotrajno upropastili time što su dugo sami sebe, to jest jedno drugo, folirali. Da. Davali neku sliku, davali neki bioskop jedan drugome, a nisu... Žene to češće rade od muškarca. Pa moguće, znaš. Ne znam, nisu se, evo, pokušavam da se setim. To je naša osobina, znaš, da. Kažu da žene, to nam je genetika, znaš, od kako smo se u pećinama formirali kao porodice, da ulepšavamo pećinu, da je sređujemo, dobro, da čistimo, da, znaš. Da, i to dolazi do toga da vrtimo sebi filmove koje samo mi vidimo, a niko drugi ne vidi. Sa strane, da. Kako ti to, kaže, kako ti to, na primjer, nisi znao? Ja kažem, pa nisam čuo. Mislim, a da bi nešto znao, mora bi da čujem. Znači, ne mogu ti čitati misli, ja mogu te prepoznam jako dobro. Pazi, tebe, koju znam već mnogo godina, mogu da prepoznam i u očima i u stavu, da li si malo nadrndana došla na snimanje, da li si okej, okay, a nismo najbliži prijatelji, ne vidimo se, ali već ti znam i tipologiju, gledao sam te milion puta na televiziji kad si pričala i privata. I koliko smo puta bili zajedno u emisijama, bili zajedno, i već tebe znam. Zamisli da svoju ženu. Da ne znaš svoju ženu. Znači, negde moraš da znaš da prepoznaš između redova, ono kao tipa šta ta osoba nešto hoće. I to mi se negde sviđa da neki put bez mnogo teksta se kapiraš ili na pola reči. U smislu, ne zbog toga što je to postala rutina. To ljudi kažu, ja, to je rutina. Ne, nego nema... To je poznavanje, to je bliskost. To je bliskost. I to je... Da li može da postoji dobar brak i dobra veza bez bliskosti, bez suštinskog poznavanja onog drugog? Pa teško, teško. A znaš koliko ima parova i verovatno ih i ti znaš koji se apsolutno ne poznaju? Pa znam i neki, znam neki Arape koji imaju po 15 žena. Čak nije siguran ni kako se koja zove. Pa nema veze, pa je sa njima. Da, ali ovo je kao, aj kao, da pričamo o monogamnim. Da, monogamnim ljudima. Nismo mormoni i ostali, dobro, da. Ne znam, ja imam utisak nekako da muškarci suštinski se ne otvaraju tako lako svojim ženama. Generalno, pogotovo na Balkanu, da, slažem se. Da, zašto je to tako? Da li imaš predstavu... Takav je kov, tako smo negde pravljeni, tako smo negde, vučemo tu neku genetiku koju ti rekla kao žena iz pećina koja sređuje. Da, da, tako sigurno. Tako mi ovde na Balkanu generalno vučemo, mislim, generalno, ne važi za pojedinačne slučaje, normalno, ali negde da je to muškarac mora da bude nosilac u kući, ne sme da pokaže najčešće emocije ili ako i pokaže... Šta plačeš tu? Šta plačeš, i ako mu se to desi, može samo u kafani kad ga pogodi pesma ili pevačica sa grudima. Mislim, kako da ti kažem, to su neki stereotipi koji jesu stereotipi, ali su takvi kakvi jesu i ne možemo pobjeći od toga. On mora da bude dostojanstven, jak, ne sme da pokaže ono, ne sme da prema deci treba da bude blag u smislu da ih čuva, ali nema mnogo. Razmene emocije. Ja ne mogu, meni žao ovaj postao više od mene za pola glave, ima 1,90 m, naš jak je, pokušam da ga zagranim, shvatim da je i meni glupo i njemu. On kaže, šta ti je? Ili ja u smislu, imam ga još u glavi kad sam ga vrtao po krevetu, malo da ne, učio ga da hoda i trčao pored hotela Jugoslavije s loptom i sad kao, već vidim da i sa majkom već gubi malo taj kontakt jer je muško, a sa mnom je već malo da ne kao, izvini, ti si ko? I onda, naš, vremenom
ti ukapiraš da su ti neki odnose... Vratit će ti se, znaš. Pa dobro, moguće. Mislim, Vrate se oni. Pa ako negde uspemo. Mislim, ja imam čerku, pa ja imam taj problem za čerku. To je druga vrsta. To je druga vrsta. Znaš, ona će i sa 20 godina moći da kaže, jo, moja mama, ne znam, zagradi i tako dalje. Recimo, moj suprug sa svojim ocem ima taj odnos. Ozbiljno. Obožava svog oca i jako su vezani i emotivno su vrlo slični. I on nema problem da zagradi svog oca i da mu kaže da ga voli. Da, to je baš lepo. To je onako, kako ti kažem, to nisam često vidjela i to je potpuno od udara od balkanskog. Zato navodim da postoje primjeri koji su drugačiji, ali na Balkanu je to tako nekako malo, kako ti kažem, Sedenije. Moj svekar je Crnogorac pritom iz Bijelog Polja. Aha, malo još... Još kao bi trebalo da bude. Još hard varijanta onako. Da, još bi to trebalo da bude, ali ne, on je beskreno nežni. Zato, ako se mi držimo tih stereotipa u kojim nam se nametno od malih nogu, što povučemo iz naše kuće, naše porodice, familije, šire, sad koje ima i tako dalje, ti to gledaš i ulaziš u neki obrazac u kome možda i ne pripadaš, jer ti si drugačiji, pa ti onda izađi iz tog koloseka pa pokaži sebe da si drugačiji. Može li to? Pa ja znam ljude koji mogu, ali je pitanje sad to malo ponosa, svesti. I tako dalje, i tako dalje. Samo bežati iz klišeja. Ono što važi kao pravilo za mog oca, ne važi za mene iako me je napravio. Tako je. Ono što važi pravilo za moju majku koja me rodila, ne važi za mene i tebe ili tvoju majku i tako dalje. Tako da hoću ti kažem, znači, svi smo mi mali univerzumi za sebe. Nastali iz nekih drugih univerzuma, ali sad mi sami stvaramo neke naše zakone, kretanja, ponašanja. U krajnjem slučaju, ja ne znam šta su tvoji roditelji radili, moji nemaju nikakve veze s ovim čime se ja bavim. Moj isto, moj otac vojno lice, mama medicinska sestra. Moja majka je bila službenik, otac isto, tako da blage veze nemaju ni sa medijima, ni sa pojavljivanjem, ni sa slikanjem. Negde pronalazim neku genetiku tipa u tome da mi je majka bila vrcava, da su jako voljeli u firmi u kojoj je radila, da pričuje mi sad neke kolege koji su još uvek mlađi od nje. Ja, kaže tvoja keva, ona je umala da napravi show u firmi pa kada je nešto bilo. I znači vidim da sam ja tu neku vrcavost nasledio od nje, samo što sam je transponovao na ovaj način, to je radio i televizija, a ti si svoj talenat u smislu multimedijalne ličnosti, u smislu pevanja, igranja, pričanja i svega toga, isto povukla. Ko zna, da. Dodala neku babu, dedu, nemaš pojma. Pa ja tačno znam, otprilike mogu da naslutim šta sam od koga pokupila. Nešto pokupila i tako dalje. I onda mi to nosimo od njih i mi pravimo naše svete. I zato ja ne pokušavam da... Jel ti dozvoljavaš svom sinu da izgradi svoj svet, uprkos tome što to... Pa uhvatio sam se jednom trenutku da sam pokušao da mu negde namećem i da sam shvatio koliko to ne valja. Kako si shvatio? Pa znaš kako, nesvesno, zato što se oni brane onda ili nekim svojim ponašanjem i tako dalje. Oni nas vole, bezpogovorni smo, znaju da smo i mi roditelji. I to je, kako ti kažem, jedna manipulativna, jako opasna karika koju ljudi su skloni. Ja te rodi, a ti tako. To kad čujem, znaš, ja sam se žrtvovao za tebe. Ta rečenica, ja žrtvu, dala sam 10 litara krvi na porođaju, a ti meni tako. A ovo te pitao je za te, ja tero da me rodiš ili pravi. Da sam ja tražila to od tebe. I onda jednog trenutka sam ja shvatio da ja moje neke, nazovi nazore, neke moje obrasce pokušavam i svesno i nesvesno da mu namatnem. I onda ukapiram da dete dobije otpor prema tome, koji primetiš, ako malo poznaješ svoje dete, trebalo bi da ga poznaješ. Iako ti je stalo. Iako ti je stalo, normalno. Bez obzira da li ima jedno, dvoje, sedmoro, dvanestoro. Ili ti više radi tvoje ego, roditeljski. Kad ti shvatiš da je to ego, da ti nešto namećeš, to nešto, a što ne bi ovo i ono, ali ti vidiš da to dete, to jednostavno nema potrebu za time. Nije bitno. Da li su neke društvene aktivnosti, da li je to neki rad. Znaš, ti reflektuješ sebe na to dete. I sad kao, ja sam čito milion, moraš i ti. On kao, pa ja ne moram, ne volim, ne želim, ići možda čiti. Znaš, a ne mogu ja u tatom trenutku kao sad, aj sad god se uzmi ovu celu, pa kao žena, aj doma, svu vodu popi. Pa ne mogu da popijem svu vodu, popit ću jednu po jednu. Ne, i kad sam uvotio sebe u tome, kažem, stani, alo, majstore, nije dobro. Izgubit ćeš njega, izgubit ćeš sebe. Da, si dovoljno inteligentan i svestan toga da to uočiš. Pa moraš da čitaš, pa učiš, pa ne znaš kako ti kažem, šta god, čime god da se bavi u životu, moraš da vidiš to, jer to ti u kući, to ti raste pored tebe i ne možeš da vratiš to unazad. Ona možda ima sad unazad, da ima 16, 15... Roditeljstvo je najteži projekat, ja mislim, na svetu, biti roditelj je projekat. Projekat, ali... A niko ti ne da... uputstvo za rad. Bravo, bravo. Jer što ti kažeš, svi smo posebni univerzumi. Svi smo, ono što važi za mene, ne važi za tebe. Ja sam najozbiljniji projekat i najozbiljnije preobraćaj doživjela tako što sam naučila da treba bezrezervno i bez očekivanja da volim dete koje je potpuno različito od mene. Bravo. I to je to.
Jel me kapiraš? Za razliku od toga što smatram, a ne znam, evo sad dolazimo do tog pitanja, to bih volela da mi kažeš šta misliš o tome, za razliku od toga što mislim da bih volela dugoročno muškarca pored sebe i da bi to bilo zdravo i kako treba, on mora biti izuzetno sličan meni. Dobro. Mora baš da bude sličan meni. Znaš, one fore suprotnosti se privlače. Da, do neke ure, znaš. Do neke. Ali, ajde banalizujemo, ajde rašlanimo to što si rekla. Ako je to smisao za humor, ako je to neka vrsta ukusa, ako je to neka, kako ti kažem, ti možda voliš, opet banalizujem, gužvo, ludilo, New York, 200 miliona ljudi. Ako je on bi da bude na selu u prirodi. A on bi teo da bude u nekoj pustinji ili u nekom selu i tako dalje, teško da se možete komplementarno tu saživjeti. Znači, od tih običnih stvari pa do nekih drugih, kažem ti, da je pitanje komunikacija, tren, ta neka vrcavost, taj neki, to što ja kažem, ti mi daješ feromon, ja tebi dajem testosteron, pa se tu negdje napravi jedna fina kašica svega i svačega, pa neki put je malo dominantniji testosteron, a neki put je malo dominantniji feromon i otprilike sve u redu. Jer nikad, što kaže jedan moj prijatelj, to ti je, kaže, kao peć. Kako rekao, Zoki, misliš kao peć? Pa kaže, vas dvoje ste zajedno, imate peć i ložite. Ne možda bude da 90% loži samo ona, a 10% ti i obrnuto. Nije nikad 50-50, ne postoji idealno. Ne postoji. 60% ti, 40% ja. Pa sljedeći put ja, 70 i 30. Bioritam, PMS, ludilo, posao, sve. Jel imaš PMS, otpor prema te? Kad bih što PMS, nemate prijatelje. PMS, nemate prijatelje, da. Pa PMS je, u stvari, skraćenica od promjena muškog stanja u mozgu i tako dalje, tako da Znaš kako je moj muž rešio moj PMS? Ne. Mi kad smo počeli sa zabavljama, eto on imao 23 godine, bio je izuzetno mlad, izuzetno zaljubljen u mene i ja sam u nekom trenutku, sad je to se već zalaufalo, ja od početka nisam to ništa ulepšavala, niti njega, on sebe, sve je to bilo okej, međutim u jednom trenutku... Čista priča. Čista je bila priča skroz i u jednom trenutku ja krenem sa tim, znaš kad ti, mislim ti ne znaš kako je to, ali pita ženu, kad ti prolazi nešto ovako niz kičmu, ti osjećaš neko strujanje, ne možda kontrolišeš i ja sam počela tako se brecam da mu odgovaram onako neprijatno i to. I on je krenuo sad, šta ti je, zašto si takva? I u jednom trenutku me ovako pogleda, kao da me prvi put u životu vidi, kaže, šta je brko? Šta je se naljutila brkice? I kaže, molim. I kakvi si ko neki mali brkati čovica? Ništa, večeras ćemo brku da obradimo i bit će sve okej. I od tada, da, on je prestao da reaguje na moj PMS na način šta je, šta hoćeš više, zašto ništa ti nije po volji. Ne, počeo da se sprda. I u jednom trenutku, ja sam provala da mi kad se budimo, ja sam osjećam da sam u PMS-u. On ovako otvori oči pored mene na krevet i kaže, jo, koliki su ti brkovi? I kada mi kaže koliki su ti brkovi, to znači da osjeća da sam ja. Da si ti ta neka druga tih dana. Tako je, da. Ali ja imam tu sa njim taj odnos da mu kažem, ok, molim te, zanemari sve što ću ti reći ovih dana. Dana, dobro. Oprosti, izvini, znaj da je spola mozga. Spola mozga i da to nisam prava ja negdje. U smislu da sam to ili neka druga ja. E, sad je to pitanje, kako ti kažem, i pitanje bavljanja osobom i znanja i vi ste našli jedan dobar divan, mogu reći čak onako jedan pa malo groteskan, humorističan način, mislim, da se to napravi. E sad, znaš šta, sve zavisi od situacije. Neki put, ako si opterećen na obavezanim stvarima, malo to prenebregneš, izgubiš malo iz osjećanja, ali onda ako poslušaš osobu da to malo zvuči kao Dr. Jekyll i Mr. Hyde ili kao, daleko bilo kao egzorcist, mami, i tako dalje. I to, onda moraš da shvatiš da se tu ili bolje skloniš ili da izbjegneš neku komunikaciju koja je, da kažemo, ozbiljnije karaktera. Koja nije neophodna. Znači, odluke, teške odluke ili neke životne odluke, nemojte donositi tih dana. To preporučujem gledocima. A nikad ste gladni. Nikad ste gladni. Jer onda može da se desi i onda jedan put sve kao... rukom nestalo, jedan put sve onako lepo. Tako da kažem ti, to je sve čitanje negdje između redova i ono posvećenost nekome. Moraš biti posvećen nekome. Ti ako radiš ovu emisiju posvećena, ona će imati svoj karakter i težinu i za 3 mjeseca i za 6 mjeseci i dobit će samo na još većem, ali mora da ima kontinuitet. Mora biti posvećenost. Ako si ušla u studio i pevaš, ne znam, bilo koju tvoju pesmu, a da si je odradila samo onako, to će da se čuje. Sve u životu što odrađuješ se vidi i čuje. To se čuje. A tako je i odnos sa ljudima. Ne može. Mislim, kako ti kažem, znaš, to je kao kad ja zovem ljudi i kažem, ali stvarno dolaziš u gosta ili onako? I oni me pitaju, sad oni koji me znaju, znaju šta ih pitam, oni koji ne znaju, kažu, kako to misliš? Pa rekao, nemoj da mi dođeš reda radi.
To je kao sad, ti si mi zvala ovde, evo, prvi put sam na K1 i veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam eto baš kod tebe i što pričamo ljudski, kao što pričamo i van kamera, ali nisam došao, niti da bi prodavao sebe matursa, nemam potrebe, niti radim product placement i koga boli uvo za mene, nego sam došao da iskreno pričam. Ne za tebe, nego koga boli uvo da se ti ulepšavaš. Pa da, pa nema. Suština ovoga je da se ogolimo malo, da pomognemo ljudima svojim istinama nekim. I da možda nekoga zainteresujemo da nas pogleda, sad, ako je više ljudi bolje, ako je manje, šta da radimo, ali hoću ti kažem da budeš čist u tome što radiš. Znači da direktno kažeš koliko želiš i možeš, ne možemo sad od svih očekivati da budu otvoreni kao mi sami ili zatvoreni kao mi sami, ali da daš to. Znači nemoj da dađem ja sad kao kod tebe, da, pa jeste, to je tako bilo, mi smo se upoznali, jeste, da. Da, ne. Da, i mi bilo, jeste, mi se volimo i dalje. I sad ti nešto... Dođe ti da mi kažeš, alo bre majstore, pogrešio si temo. Troskog, špagu ili tako dalje. Znači, budi posvećen. Ono što kažem, glezi, dedikit, budi do kraja i to je to. Ono što me takođe zanimalo vezano za tvoj odnos... Nego pa gleda ti nijedam u Q Cards. Na, jesi video. A zato što pratim... Da, super. Pričali smo o tome. Da, pričali smo pred emisiju da ja ne volim da gledam, jer i kad dođem u emisiju kod bilo koga, kad vidim da gledaju u ove kartice, to znači da ne pratim... Pogotovo kad ti namesta onako pitanja provokativnog tipa... Pa da, kada me nameste. Pa ne, nije to baš lako mene namestiti. Pa nije, ali su baš... Ali da, umeju ljudi da budu... Probiju rampu. Da, da, pa to je kao fora, to je kao jako tabloidno, to je mnogo bitno. Ja mislim da ovakve emisije ovog tipa baš fale, da ljudi, ima mnogo ljudi koji žele da čuju i nešto lepo. A onda dođemo do toga da, eventualno, ako bi ja sad nesvesno uradio, pa krenem prstom ka licu, ka nosu, i sad ovi seku to i kažu... Evo ga, ovi češi nosu. Ove bio je gost kod Goce. Vidite, šokantno, kako je voditelj gurno prst u nos. Evo meni gurni prst u nos. I kaže, gurne prst u nos. Šokantno, u oku, dva prsta u oko. I onda se to izvuči iz nekog miljeja da bi se dobili ti kliktanji, da bi se dobili ti kolačići. Ja to ne želim da radim ovde. Ne treba, pa i ne treba. Sve svoje goste, kada sam zvala, poenta je bila, recimo, zvala sam Jelenu Karleušu skoro i rekla sam joj, dođi da pričamo bez garda. Dobro. Znaš, bez našeg garda koji nas karakteriše, to kao sad ću ja tebi da pokrije. Fajteri ste jedna i druga, znam na šta misliš. Upravo to. Mislim da je to suština jednog dobrog programa. Da pokušaš ljudima, jer je sve toliko depersonalizovano i na socijalnim mrežama, sve preulepšano. Ja ne želim da ovo ništa ulepšam. Želim da nam ti kažeš, ne, ovo mora da se radi, bre, brak je težak rad. Pa brak je težak rad zato što ljudi, kako da ti kažem, to je tako kao što reče moj prijatelj, peć koja mora se loži. Ako se ne loži peć, peć se ugasi. Ladno nam je, nema nas... Znaš za taj vic? Ne. Kad baba i deda, matori već, znaš, leže negde u svojoj kućici, ugasila se vatra i deda ovako kaže, baba, meni se malo pridigo, aj kaže, idi založi, onu, kaže, furunu zagreje, kaže, vodicu, operi se pa dođi, da te opremim. I baba sva presrećna, ustala, postavlja, loži furunu, greje vodicu i čuješ dedu, baba, zalomi na kečamak, spustio se. Tako da je to šifra kečamak. Hoću da ti kažem da stvarno moje ovo provedeno vreme sa tobom je fenomenalno, zato što negde smo slična generacija, pa možemo da pričamo o sličnim temama. Pa prepoznajemo se, znaš kako ja sa mojim sinom, prvo kažem ti da hoću da pričam. Jel možete da pričate? Pa možemo da pričamo neka, ali to su neke opšte informativna mesta. Tipa da ga ja, da on mene pita, recimo, jeli kako je to bilo, recimo, sad ove godine je bilo 40 godina, kako je umro Tito. I sad on kao Tito, ko je Tito, šta je Tito bio, mislim, i tako dalje. I sad ja njemu pokušavam onako plastično da mu objasnim par crta, ne kao profesor istorije, što i nisam, da mu kažem u prilike ko je bio tip, šta je uradio, šta je to bilo nešto dobro, šta je loš. I kako je to živjelo i da sve one sad zemlje koje on obilazi kao dete sa nama, putujući te neke, da kažem, Makedonija, Bosna, Hrvatska, Slovenija, to sve bilo kao jedno i on kao, pa kako ste pričali, pa kao razumeli smo se, nisam pričali i kao sve bilo jedno i sad rekao, to je bilo dobro, je to bilo, loše je bilo to, ne znam, ovo, ono, i damo neku kroki priču iz moje vizure. Ja opet mu ja kažem, ali to sam ti ja rekao. Ne znači da će ti to Goca, Marko, Janko, Dragan, Zoran reći isti način, ako će ti reći fuj, najveći gad, zlotvor, zbog čega, nemam pojma, drugi će reći najveći heroj i tako dalje. Ti pronađi neku svoj fokus, neku istinu, bit ćeš još stariji vremenom, ima, hvala Bogu, filmova, serija, pa ćeš... Ako te bude zanimalo. Ako te bude zanimalo. Koji ti je najomiljeniji partizanski film?
Moji najomiljeniji, pa pazi, danas smo skakali u bioskopu 72. treće, je to bila Sutjeska ili Neretva? Neretva. Moj omiljeni Boško Buha. Boško Buha. Boško, a Boško, to se obožalo specijalno. A meni nije, zato što su tu već glumci s kojima sam se ja družio i poznavao ih, i Bjelogrlić, i Nebojša Bakočević, da, i Neša Nenadović. Svi su oni tu 63. četvrto godište kao ja, i onda sam ih ja već onako znao, i kako ti kažem, već sam bio onako malo kao tipa, šta mi oni, šta su ovi lože, oni su godina kao ja. A već Moki, Kola Angelovski, Franko Nero, Stilo Koščina, Ljubiša Samardžić su već neka imena isto mene. Bili su, da. Da. I onda mi je možda ta Neretva bila onako nekako. Znam da smo skakali u bioskopu svaki put kada ove ispale naše Rafale i oni jadni vojnici, statisti koji su glumili Nemce, lete u vazduh. Mi smo u bioskopu, kakva utakmica, kakav stadion. Mi smo Valter svi navijali. Valter isto bio odličan. E, Valter je odličan. Valter. Čak se on negde i u nekim krugovima i vodi kao nekako naj... kako ti kažem, nekako najpartizanski film koji je gradskog tipa, a opet ima u sebi neku kao kriminalisti. Jeste, Hajrudin Krvavac i to. I sad sam bio letos baš na Baščaršiji u Sarajevu i gledam tamo i Kulu. Zizazi dize štat, Dasistvalca. I u Švedsku Begove džamije, nebo je crveno kod da zemlja gori, spremno se Oluja. I to sam s ortakom ponavljao. Rekao, samo da me neko ne čuje, mi prilaze ljudi, prepoznaje me tamo sa radije, traže se slikamo. Da, su gledaju ovaj grant. Da, i ja onda kao idem i kao nešto se smijem i s ovim ortakom na tiho, kao, znaš. Sve fore, sve, divno, divno, onako je bilo. Tako da, eto, kažem ti, to su bili neki filmovi partizanski, kad smo se ložili na partizane i Nemce. Kaži mi, evo, pitala sam to sve svoje goste i onda bih volila možda na kraju sezone da rekapituliramo da im šta mi je ko rekao, nevjerojatno ćemo napraviti neki specijal. Šta je za tebe idealan brak? Da li postoji uopšte i šta je za tebe idealan brak? Pa idealan brak je onaj u kome ima više usana podignutih na gore, a mnogo manje progutanih knedli. Ušta, ovo dobro. Jao, kako si lepo ovo rekao. A meni je to, znaš da ti je više, ne facialis, nego jedan, više osmeh, nego progutat ću to zbog kuće, zbog deteta, zbog posla, ipak je treba da budemo nasledstva, imovine i tako dalje. Znaš, kad se te knedle gutaju, onda je to, kako ti kažem... Znaš kako je meni moj otac rekao kad sam se udala prvi put, a Boga mi i drugi put. Kako ti je rekao? Kaže, znaš, brak je jedna, kaže, bure meda dobro. I onoga drugog, što nije baš tako lepo kao med. Da. Kaže, najčešće ljudi pokusaju, i najčešće je med uvek na površini. Jest. A ono teže i ono ružnije potone dole. E, kaže, trudi se da izmešate to odmah, pa da sve kusate pomalo zajedno, jer, kaže, kad pokupiš sav med, ostane ti samo ono najgore. Što se nikako... Da. I nekako... Jeste, pa jeste, ima. Mislim, moraš da prihvatiš, jer, daš kako ti kažem, ako ljudi, čak i u starijim godinama, ako uđu u brak zbog toga što idealizuju, zato što je to nešto samo lepo. Kao lepo je, kao... I onda to kao tako nešto, ili kao trebalo bi. Znaš, kad čujem trebalo bi. Da, se oženi. Baš mi je, i uda, žena, godine, ne znam šta, vreme mu je. Šta je, kiso kupus, pa kao treba se čistiti, da se, i tako dalje. O tome se radi, vidi, kažem, ja imam 101 godinu, da li je vreme nešto što je neumoljivije za žene ili za muškarce? Šta misliš? Naročito u našem poslu, na našim prostorima. Pa znaš kako, negde... Nama se godine ne praštaju, vama se praštaju. Pa da, negde, ali pazi, negde mi dobijamo tek na nekoj elementarnoj težini u ovom poslu, bar čime se ja bavim malo kasnije. Znaš, teško budu heroji neko ko ima 21, 2, 3 godine. Teško. Mislim, svoju lepotu, negde mu se malo i ne vere, kaže, lepe, mladi, ali dobro. Napredovaći. Napredovaći i tako dalje. Ovdje je priroda napravila, znaš kako, pa ne znam, nema neko pravilo. Ja volim te divne dame koje sada imaju nekih 70 ili 80, dajde, ženama se ne pominju godine, ali... A zašto? Šta je to problematiš? Pa ne u smislu kao, ne treba sad, ali nije strašno reći da, recimo, ne znam, neka voditeljka ili neka spikerka sad ima 78, 82 godine, da lepo izgleda, da pristojno govori, da je mentalno čista i da je onako jedna baš lepa dama vidjeti. Tako da, kako ti kažem, ne bih ja mogao tu da generalizujem. A vidi, za mi je ovde u novim prostorima je vrlo uvreženo to ti kada si se oženio, kad si našao ženu koja je 17 godina, bio si sigurno, vidi ovog baticu, kakav, car. A ja sam uvijek matura kvočka koja je maznula klinca, razumiješ? E pa opet Balkan, dolazimo do toga, kako ti kažem, o tim stereotipima kojima mi negde robujemo, što svesno, što nesvesno.
šta radimo, čime se bavimo, ko nam je stariji, ko nam je mlađi, gde je našla ovoga, prevarila ga, odvukla ga u krevet, gde je ova tetka, jadan on, viš da on ne zna ni nos, obriša, već je ušao u brak i tako dalje. To su gomila tih nekih reči koje si ti, hvala Bogu, onako, što se kaže. Ma ja, mene bole. Ma, mislim, to si ti, ali imaš ali oni koji se bore. Mnogi ne mogu. Jel, baš sam preki dan ja kod mene na Vojevanju, na Radio Jesu, gde sam stalno zaposlen, imao tu rečenicu. Ja volim tu emisiju, samo da znaš. Hvala ti lepo. I slušam je. Šta će reći ljudi? Rečenica koja je promenila milione sudbina. Jeste. Šta će reći ljudi? A suštinski nije promenila ništa. Ništa. Šta će, nemoj, gospod, šta će reći ljudi? Nije bitno ko da ti to kaže. Uvijek će nešto reći. Pa uvijek će nešto reći. Ja sam pre neki dan imala sa čerkom razgovor gde ona je tako bila u fazonu, eto, znaš, ja ne mogu, mene nervira ta pažnja usmerena na tebe i na mene. Da. Sam rekla, pa ništa, jedino da me se odrekneš, mislim da ja nisam više tvoja mama i ja ne znam kako ti pomogne. Isti problem imam ja sa sinom, koji je za sve samo ni za javnost. Kad da, moja čerka ne voli to. I on isto, znači on varijanta, čak je bio, neki put bio smešan, a neće da mu se smijem da ne bi me on pogrešno razumeo. Da. U smislu da se njemu smijem. On onako iz prirode, dečije, mladalački, kaže, ja bre, šta se baviš time, što nisi, pa ne znam šta. Znači nešto što je totalno van toga. Jer on ne voli, to mi se negdje se pojavimo bilo gde. To mislim, ljudi slikaju, prilaze. Slikaju, prilaze, neki su kulturni, neki su manje kulturni, neki tako su je pristojni, neki manje. I sad je on to sve već registrovao na neki način da to sve to postoji. Ali on je fuzono, pustite bre, to je bre nešto, jer nje, on se ne loži na to, njemu to ništa ne predstavlja. A ima još i malo prezir dodatni prema ja tome, jer si ti u pitanju. Jest. I onda kao, znaš, i kao dobro, kao u redu je, kao, šta će sad ići tamo se slikaš s njima? Ne, moja čerka je imala fazon kada odemo negde u grad i sad vidi grupu dece koja se zatrčava pre meni, onako, stisa se bi kaže, beži davde. Trči, brzo. Ne možeš da veruješ. Da. Znači, pobesni, ona se izgubi. Zato što ja i to razumem, oni žele našu pažnju. Bravo. Nepodeljenu. Nepodeljenu. A mi u tom trenutku kada se okupi, ti moraš svakome se nasmeješ. Pa mora se smeješ da pričaš nekim. On kaže meni, kako možeš da pričaš sa svim ljudima? Jeste, to mene čerka isto pitala. Ja kažem, pa moram se javim. Pa znam, nego on tebe pita kako vi to tamo snimate, kakav je to, ti kažeš, odgovoriš. Da, tako je. Pa ne sad nekima, svima baš do detalja. I samo sam mu rekao, da šta je, si primetio da onima koji su baš onako neprijatni, koji malo, da kažem, budu i nekulturni, da njih onako na lep način eskiviram. Pa kaže, jesam. Pa rekao, vidi, znaš, ako je neko zaista kulturan, pristojan, fin, pogotovo ako su neka deca u pitanju. Znaš, koliko si puta miliona bilo situacije, ti da staviš zaloga i usta, neko te vata za ruku, izvinite, i kao, izvinite, biste vi, a ti kao sa nekom šniclom, ono, na pola glave, šta ja? Jeste, giro sam ovako. Da, da. Što kaže, jedan pevač narodne muzike, kaže, druže, nikad, kaže, kada leta ne dozvoljam da me grla. Kažem, što, pa rekao, jedan me, kaže, zagrlio, progorio me, ovde, kaže, rame. Sad, kaže, idemo samo rame na rame. Nema grljenja, kaže, druže, kaže, izgori mi rame. Ne, ljudi nisu svesni toga da mi, mislim, da smo i mi ljudi. Pa jesu oni negde svesni, tako dalje, a ti svojim, evo, sad ovom pojavom tvojom, mojom, na ovim ekranima, ovde oko nas, dajemo im zapravo da nas komentarišu, kritikuju, hvale, pljuju i tako dalje. I tipa, što smo iznali neke naše životne priče, ti tvoju, ja moju i zajedničke životne, oni kažu, evo, oni su nam dali prava i prilike, da, i sad mi priđemo. I u redu, mi s tim možemo da se nosimo. I mi možemo da se nosimo, to jest, neki ne mogu da se nosi, onda nastaju, dolaze u problem. Mm-hmm. Hoće da budu na ekranu, ali hoće da imaju ništa. Kao van ekrana, to sam ja i sad promenim, skinem masku, e, pa ne može. Ne može. Ne može. Onda ali budi... jel si uspeo da razdvajaš uspešno posao od privatnog... Mislim da jes. Mislim da jesam, pa znaš šta kažem ti, posle 33 godine, 32-3 godine televizije, 35 godine radija, znaš, bilo je perioda kad sam jurio njuškom da me vide. Naravno, ja, pa to je normalno. Znaš, išao sam u fazonu... A? Ko se, viš, a? Ovi neki koji, čekaj, koji beš ovi zubati? Je to onaj bre, onaj bre, kao zove bre, onaj što lupeta bre na trećem kanalu? Tu čuješ da ovaj to kaže? I da mi kažeš, ja, evo ga Voja. I sad ti kao... Da. I onda čuješ, jao mi, ova ide na ganglije, taj lupeta, ovaj lupeta kao budalčina, ja bi mu tako pip, mater, i tako dalje. I ti kao sad, kao fazono si, jo, što mama i ne voli. U odbremenom si stavu. Što me ne voli, ja sad pip, i tako dalje. Ali imaš potrebu da te svi vole. Ja pa nemam, izgubila sam ne, tu ne, potrebu davno. Ne, davno. Davno, evo, verovala ti meni ili ne. Jel, pričajući sa jednim divnim čovjekom koji, nažalost, isto nije živ, on mi je na latinskom rekao, uvijek zaborim kako zvuči originalu, a da ne bi sad lupe toj pravio se pametan. U prevodu ona glasi, svidao bi se više ljudima da se nisi trudio svidjeti se svima.
A, što je to lepo rečeno. Svidio bi se više ljudima da se nisi trudio. Svidio bi se više ljudi da se nisi trudio. Znaš kada je, što bi rekao meni, s Bregom, davnih godina, kada se vratio u Beograd ponovo iz Pariza, ja ga pitam za jednog pevača. Nije bitno. Dobro. A on u tom vreme nije bio dobar s tim pevačem. Ja ga pitam, je li Brego, kako je ta i ta osoba? A on meni kaže, pa znaš, Voja, on ti je lijep svima. On ti je ko šlag na torti. Znaš, lijep kad ga vidiš, ali kad ga lizneš, nema ga. Jao. Lepo rečeno. Znači, nemojte biti od onih koje ližu, a nema vas. Da, nemojte budete šlag na torti. Mislim, kako da ti kažem. Jeste. Šlag na torti svima lepo. Čak i onaj ko voli slatko i ko ne voli. Ne, ja volim da budem ona kora, ona sa orasima, znaš, i ona jaka, ona što kad zagriziš. E, tako da ti kažem, da imam taj problem sa time da se nešto dopadam. Mislim, kako ti kažem, sad i da hoću i ne mogu da se dopadam više ljudima. Pa ne, u smislu, već sam u tim zelenim godinama kad se bavim ti nekim esencijalnim stvarima koje volim, vojevanje, snimam emisije, radim, pokušavam da budem negdje zabavan. Ali dalje si uspešan, niko te nije ni pregazio, ni... Da, nije, okej, ali hoću ti kažem, kao mladosti sam se trudio baš da se dopadem ljudima. Već obzira što sam bio mršavi 20 kila, imao onu dijastemu i polomljen zub. Da, i sve to. I onda kao nešto, kao ja hoću da shvatiš da to... da je lepo, ali to prolazno, porozno i od ovoga po ramenu kad se uradi ovako, ti nemaš ništa. Mislim, kao ti kažem, taj što te lupko sutra može da te pljuje, da te udari kolima ili bilo šta drugo. Tako da je to, mislim, kako ti kažem, vrlo više nego površna stvar. Ja idem po radnjama, kupujem, videli smo se, sreli smo se par puta u nekim hipermarketima, čak i familijarno. Isto, nemam problem, guram kolica, kupujem, nosim i tako dalje. Ja sam najnormalnije kad izađem odavde i kad skinem šminku. Pa to si ti, zato što je to goca tržna taka kakva jeste. Voleli je, ne voleli je, bila oštra, bila meka, imate prava i tako dalje, sviđa vam se, ne sviđa vam se, a to što je muž mlađi od njene, to što je bilo ovo ili ono, to je njena apsolutno lična stvar i to, znaš, kao onim komentarima to na Instagramu, znaš, kad mi neko nešto kritikuje, ja kažem ok, ne odgovaram i tako dalje, ali kad vidim da neko ima sržbu u sebi, ljutnju, bezobrazluk, potrebu da te povredi, ja ga ništa, samo izbrišem, delete, ne postojiš, ne pokušavam. To u jednom filmu, mislim da se zove Veče sa Catherine. Jako je dobar film, Late Night se zove film, sa Emom Thompson u glavnoj ulozi, gde ona igra voditeljku Late Night showa koji traja recimo 35-40 godina i odlučuju naravno televizije da je smeni jer je pregazilo vreme i tako dalje. I ona se sad bori da se zadrži. I u jednom trenutku ona izgovara sledeću rečenicu. Znaš, kaže, ništa nema boljeg osjećaja od toga da kad mrziš sebe, da učiniš da svi oko tebe se osjećaju loše. Loše. Mislim da je to ta potreba. A socijalne mreže su dale svima za pravo da svima drugima uništavaju život zato što oni nisu zadovoljni s ovom. Znaš, i onda ti osjećaš da je to neki gnev, grč koji je on u tom trenutku ili ona, videvši to nešto što si ti napisao, objavio, bilo šta, postovao, nije bitno, sad ti osjećaš, ne znam šta stoji u zagradi iza tog problema, ali taj te neko grize, napada i do granice je već da je to onako... Nekulturno. Nekulturno, ali nije baš na granici da je to pretnja životom daleko bila, ali ti vidiš... Ugrožava ti mir, nervirat. I ti kao, pa nije da mi... Veruj mi da mi čak ni to nervira. Ja kažem, ja, žao mi te osobo, kogod da si imaš problem samo sa sobom, okej, nema, čao, idemo da... Ne bavim se time. Tako i ne treba. Jer ako ja budem potrošio, ja nemam 12 života, pa sada jedan život potrošim samo na neke... polusvet koji se bavi ne znam čime i tako dalje. Vidi, nijednom nisam pogledala ove kartice, a toliko smo toga zaboravili. Zaborala sam, mislim, došli smo već do kraja emisije, pa... Zove mi sledeće godine, vratit ću ja kada je leto. Da, doći ćeš obavezno još jednom, zato što imaš svašta lepo da kažeš. Nisam te pitala ni za trikaduru u kome smo se družili davnih, kada, pre 20 godina. Pa više od 20 godina. Da, nisam te pitala da li si... E, da, to me zanima, to ću te pitam, kratko mi reci. Da li ste pametni od đaka petaka? Veruj mi da sam od svih odgovora koje sam radio možda znao 4-5%. Znači od 100%... Pošteno. 4-5% sam znao odgovora. Pri tom, recimo, od tih 4-5%, u jedno od tih 4-5%, 50%, baš nisam bio siguran, ali trebalo da je tako. Ali si nagađao da je tako. Nagađao da je tako, ali to su bila pitanja za deco do 11 godina i tek onda shvatiš koliko si to nešto ti učio na pamet,
onako u to vreme, ili ti se vrati iz neke male fioke, poznavanje prirode i društva, ne znam, matematika, srpski, ne znam i tako dalje. I onda kažeš, jao da, jeste, na primjer, srpski sam većinu, od tih 4-5% i srpskog sam znao. Da, tipa, a matematika, hemija, geografija, ludilo. Pa ne, hemija ne postoji do petog. A, ne, geografija? Geografija u petom postoji, da. Postoji, da, ne znam već koji predmeti, građansko, nemam pojma, jezik i tako dalje. I onda je to meni bilo fascinantno sa tom decom i sa ljudima koji su tu dolazili, koji su onako, to su kvizomani, ljudi koji žive od toga. Da, znam to. Znaš da u Srbiji postoje ljudi koji idu iz kviza u kviz i tako dalje. Postoje ljudi koji učestvuju na nagradnim igrama, na giveaway-ima, pa plaćaju lajkove da bi ovaj kasnije prodavali to što dobiju. To znam, da. Tako da su to bili ljudi koji su isto podeli na 5.000 dinara i 10.000 dinara. Eto, vidiš. A pitanje deluju besprizorno lako. Mnogo mi je drago da si bio večeras moj gost. Car si ozbiljan. Meni je drago. Je li ti bilo lepo? Meni je bilo lepo i nekako mi se čini kao da... Da je prošlo za čas. Da, nemam utisak da je odliko. Nisam te udavila. Ne, imam utisak kao da pričamo možda malo više od pola sata, tek sad vidim koliko je prošlo. Da. Da li se kažeš zbog nečega što si rekao večeras? Da li si se ikada u životu pokajao zbog nečega što si rekao javno na televiziji? Pa jesam, ali sam to zaboravio. Mislim, zaboravio sam šta sam to rekao, ali jesam se par puta pokajao jer sam probio rampu u nekom nastupu. Misliš li da će to biti zanimljivo ili smešno? Duhovito, a bilo je... A bilo je bez veze. Znači, večeras to nisi uradio. Nisam isto pokajao da sam uradio nešto monstruozno, strašno, ali mi je bilo krivo. Budalo, što reče to? Aha. Šta ti to trebalo? Nisi, znači, teo si da budeš zanimljiviji nego što je bilo realne potrebe, pritom to još pola nije njih razumelo, a ispo si smešan. I najgore kad te neko pogleda kao... Znam, imala sam ja taj osjećaj. Ne kaži ti ništa, nego samo kao... Mm-hmm. Da, niko neće da pa, ljudi su pristojni. Bilo mi je beskreno zanimljivo. Hvala ti, sa tobom. Mnogo smo tema načeli i nadam se da ćeš doći ponovo da ih dokrajčimo. Neću, ovo je drvo. Ovde je negde drvo. Da, je, a možeš meni, u mene je pola bosanska glava, tako da nema hvala problema. Tebi. Hvala ti puno što si bio moj gost. Ja ću sada pročitam odjavnu najavu. Ajde, pomerite mi to. Još malo, to je, ta je, dobro, još malo. Evo ga, odjava za Voju. Kaže, slušaj kako sam napisala odjevu za nas. Godine nam ništa ne mogu. To zvuči kao neka narodna pesma. Godine nam da. Ništa ne mogu. Laku noć, radujte se svojim... Ajme još jednom. Ajde još jednom vrati. I nemoj ovo da sečeš, baš je fora da pogrešim. Znači, godine nam ništa ne mogu. Laku noć, radujte se svojim godinama i svemu onome što dolazi. Ne bojte se, bit ćete samo bolji ako im pristupite bez straha. Hvala vam puno za ovo večeras svima, ekipi, celoj K1 televiziji, naravno gledajucima, a naročito tebi, gospodine Nedeljković.